Krećemo na vulkan. Čuješ ja? Aha. U Seminjaku lik je odlučio da skuplja neke pare od nekih ljudi, ne znam. Šta je to proletelo? Ova Indonezija je samo neke životinje. I dalje leti veliki slepi miš. Krećemo ka podnožju Batura i ideja je da se popnemo do vrha tik pred svitanje kako bi dočekali izlazak sunca u fascinantnom okruženju i prelepim pogledom na jezero i aktivni vulkan Agung. Imamo baterijske lampe. Penjamo se by the way na aktivni vulkan. Zadnji put je eruptirao 2000-te. Napolju je prilično hladno za Bali, nekako nisam navikao čarape i patike da nosim uopšte, kamoli duks. I po ovom mraku idemo do kratera, ne sećam se koliko nam je trebalo vremenski. Nekih sat i po, a? Nemam pojma. Neko kampuje ladno. Šuška nešto sa strane vrh. Drago mi je da mesec nije pun. Verovali ili ne u to, fuck that. Stižemo do prvog odmorišta, ali ubrzo nastavljamo dalje. Pogledaj ga. Pas. Usro se misli da je majmun neki pipnu med blakom. Zapamtite ovog psa, nek se zove recimo Jackie. Biće baš gotivan karakter u ovoj priči. Buhahaha. Sad je nekih 5:15. Sad smo na još jednom odmorištu i ima još malo do gore. Say hi to camera. Hi brother. Hi Serbia. Hi Serbia. To je naš vodič, car. What language you speak? Serbian. Serbia. Ostaje hladno, a mi smo znojavi celi. Magla je bivala sve gušća, ali ipak krećemo skroz do vrha, do poslednjeg odmorišta, odakle je i najbolji pogled kad je vetro. Stigli smo, brate. Super je što smo gore dobili čaj, na ovu hladnoću baš je lego, ne sjećam se kad mi je zadnji put tako lego čaj, a dobili smo i kuvana jaja da malo presečemo glad pred doručak. Ovo je pas koji me uplašio, jer ne očekujem na 1700 metara da izleti životinja neka. Ima Rusa, ima Australijanaca, polako se svi penju i sad čekamo izlazak sunca. Ovo je Troj napunio 1 godinu danas. Ovde je neka lokalka prodavala nakit sa vulkanskim kamenjem, kupili smo nešto i generalno smo podržavali umetnike lokalce u koroni, prosto oni zavise od turizma i odjednom su ostali bez klijentele. Inače, magla ne prolazi i nekako smo se već smorili jer uložili smo i napor i propustili san, a deluje kao da nećemo ugledati vulkan preko puta. I evo, svanulo je, ali i dalje klaudi, ništa se ne vidi. Ponekad smo ugledali malo Agunga koji je tu negde u ovoj belini. Agung je inače od 2019. eruptirao i tad su morali da evakuišu to selo ispod, pošto ljudi kao žive tu, to mi je vrh. Ali to nisu neke opasne erupcije, više kao smog, ta para i to sve. Nije kao da se lava izlije u selo. Tek kad je svanulo sam shvatio koliko ima ljudi, dosta Indonežana zapravo. Neki su došli samostalno, mi smo našli neku agenciju za po 35 evra po osobi, a samo nas dvoje, privatare. Naravno, gde je hrana, tu su i majmuni. Nama se više ne igra sa majmunima i ovde bivaju agresivni, ali nas Jackie čuva. Polako se razdanjuje, ne baš kako smo zamišljali, pa odlučujemo da se spustimo još malo ispod magle. Vidimo podnožje, a nazire se i jezero i ne znam kojom logikom, ali zapravo krater vulkana je ispod nas. Pa smo krenuli da vidimo kako izgleda. Ovo je krater. Vidiš kako se puši. Naravno, krater nije kao što ga svi zamišljamo, prošlo je već vremena od poslednje erupcije, čak je i vegetacija tu. Sve više i više se sklanjaju oblaci i dobijamo nadu da ćemo imati jutarnji pogled sa kataloga ove ekskurzije. Konačno se razvedrilo. Poveli smo i Jackija da i on stane u kadar, gde sa jednog aktivnog vulkana gledamo na drugi, a između je jezero, koje se takođe zove Batur, inače to je najveće jezero na Baliju, a Agung je najveća planina na ostrvu, skoro duplo viša od Batura. Skinuo sam se u majicu, dakle to je klima, sad se spuštamo i verovatno ćemo na plažu da idemo, to ti je klima na Bali.
Kako se spuštamo, tako magla nestaje u potpunosti, a tek sad vidimo put kojim smo došli. Do tada je bio samo u mašti i nekako sam ga zamišljao više vulkanskije, sa manje zelenila, a više nekog crnog kamenja. Evo nas u podnožju planine. Naš vodič živi ovdje. Ovdje je selo i ljudi žive, kao znaju da će možda vulkan da ih pokosi u nekom trenutku, ali ne, kao žive ovdje. Kada je erupcija blizu, vlasti znaju to, evakuišu selo, pa ih vrate nakon nekih 10 dana kad se smiri vulkan i onda nastave tu da žive. Inače, samo u prošlom veku toga je bilo preko 20 puta. Dolazimo na terme, nisam puno snimao, odmarao sam umorne mišiće u ovoj toploj vodi. Inače, sve ovo ulazi u cenu ekskurzije, zajedno sa prevozom od naše kuće i povratkom, a i ručkom na ovoj lokaciji koja ima brutalan pogled. Ja sam umoran kao pas, nisam spavao, ali kako da propustiš ovo? Vraćamo se u onaj morski Bali, juni je mesec, ukinute su zabrane i otvorene su sve plaže. Plejački Indonežanski. Gde smo? 2. jula konačno napuštamo ovu izolaciju i vraćamo se u majčicu Srbiju. Evo, ukrcali smo se, idemo za Dohu, konačno. Svi imamo ove Star Wars šlemove. Evo Černobil da gledamo. Tamo gde su mali, tamno crveni korali. Naš protagonista se konačno vratio. Eno ga, jedni! Pošto skoro ništa nisam video na Baliju, sledeće vlogove posvećujem ponovnoj poseti ovom ostrvu. 3 godine kasnije, kada sam za mesec dana obišao dosta toga, pratite.